Minovrbaški matemativi su se nakon žurke vratili u hotel gdje je nastala prava drama. Mina je bila slomljena jer on nije hteo da se poljubi sa njom u kasinu, a i u hotelu je nastavila da drami pa je Mateja počeo da joj se podsmeva. 100 puta sam ti rekao neke stvari, a ti to mu izluđuje što se ne ponašaš u skladu sa tim, govorio je Mateja pa... Pričala je Mina, hajde, ja da uzmem da plačem, što ti mene ne razumeš, nastavio je on. Ja više ne mogu ovako, ja nisam dobro, dodala je ona. Budi dobro, rekao je Matijević, ne mogu, odgovorila je Mina. Moraš, nakon ove zadruge idi da postaneš dobra, savjetovao je Mateja. Nisi fer, prebacila je Vrbaški, evo nećemo više da pričamo, dodao je on. Treba da te bude sramota, bezobrazan si, hoću da idem, istakla je ona.